Dobrodošli u još jednu epizodu iz serijala Zimska bašta. Kao što vidite, imamo konačno i sneg u Zimskoj bašti. Zato vas u ovoj epizodi vodim u berbu pod snegom. Također ću pričati o ulozi snega i kako da organizujete berbu u skladu sa tim. Pričat ću vam o tome koja je kultura najugroženija kada su u pitanju voluharice i kako da je zaštitite, kako da koristite kuhinski otpad u Zimskoj bašti i šta da radite sa čičokom. S obzirom da ovo nije moja prva zimska bašta, već sam prošla jako mnogo ovakvih ciklusa i odgovorno tvrdim da biljke rastu pod snegom, vaš se kupus glaviče pod snegom. Tako da sneg možete da tretirate kao jedno blagostanje. Sneg nije samo izolator za naše biljke, sneg je njima i hrana. Nemojte da brinete da će vaše kulture da smrznu. Sve ono što smo sejali i sadili u okviru zimske bašte su otporne kulture zato što su dvogodišnje. Svaka kultura koja dvogodišnje daje seme zapravo je otporna na niske temperature. S obzirom da je sneg izolator, ne savjetujem da skidate sneg sa vaših kultura. On pritom i hrani vaše biljke fosforom i azotom. Dakle, vaše biljke se ujedno hrane i ujedno su zaštićene od niskih temperatura. Kao što vidite, ja sam sa nekih gredica skinula sneg, ali sam generalno ostavila sneg na većini gredica. To je zato što želim da moje biljke budu zaštićene i da rastu pod snegom. Ove gredice sa kojih sam skinula sneg su gredice sa kojih ću da obavim berbu. S obzirom da je moja bašta ujedno i moje skladište, sve što mi je potrebno da bi se hranila nalazi se upravo u njoj. Tako da na svim onim pozicijama na kojima sam skinula sneg, zapravo ću tu danas da obavim berbu. Sada ćete vidjeti koje sam gredice otvorila i šta ćemo danas da beremo. Ovdje se nalazi na ovoj gredici kineski kelj kailan, kelerabe, mibuna, rotkve, blitva. Nalazi se tu i beli luk, ali on mali za berbu, mizuna i amsoj. Ove su biljke popadale od težine snega, ali zapravo one su potpuno sveže i kada ih uvedemo u kuhinju dobit će svoj pravi sveži oblik kao da je proleće. Ovdje sam otvorila samo jedan deo gredice sa kupusaricama gdje ću ubrati raštiku, blitvu i brokelj. Još ću ubrati brokulu, kupus, karfiole, lisnute keljove i prazilku. Zamislite, to je ogromna količina hrane. Ali hajde prvo da vidimo koja je to biljka najugroženija u zimskoj bašti kada su u pitanju voluharice. Kada sneg padne na vašu zimsku baštu i kada se ujutru vidi onaj celac, kako ga zovu u mom selu, možete tačno da pratite tragove životinja koje žive u bašti. Recimo, ja sam upratila tragove zečeva, tragove voluharica. Hajde sada da vidite koja je kultura najugroženija kada su u pitanju voluharice. U pitanju je blitva. Koren blitve nekako hipnotički privuče voluharice. Nemojte da vas iznenadi da sve blitve propadnu zato što su im voluharice pojele koren. To se meni desilo u prošloj sezoni. Pratila sam njihovo kretanje i shvatila sam da one zaista vole blitvu. Recimo, blitva je ovdje u mešovitoj sadnji i oni će prvo pojesti koren blitve. Zato ću vam sada dati savjet kako da zaštitite upravo blitvu. Sada kada se sneg povuče, oko korena blitve stavite čačkalice. Dobro ste me čuli, samo ubodite čačkalice svuda oko korena blitve do dubine čačkalica i na taj način ćete zaštititi sam koren. Možete također da postavite zvečke o kojima sam pričala u onoj epizodi kako odbiti voluharice i one su vrlo efikasne, ali je bitno da se zvečke nalaze upravo u blizini same blitve. Hajde sada da zajedno beremo povrće u zimskoj bašti. Ja sam jutros sklonila sneg sa ove gredice kako bih mogla da oberem ove kulture. Stavila sam rukavice zato što ima snega i hladno je. I napunit ću ove dve korpe. Toliko mi je potrebno kultura za nekoliko dana. Dakle, ovu gredicu sam sada otvorila, s obzirom da sam otvorila celu, ja ću je celu i obrati. Sada ću prvo da uberem mibunu i za to vrijeme ću vam pričati o najvećim zabludama koje su vezane za baštovanstvo. Prva zabluda je da ti je za baštu potrebno iskustvo. Vidite kako je lepa, potpuno sveža, kao buket. Pogrešno. Nije ti potrebno iskustvo. Potrebna ti je samo dobra volja da se upustiš, da napraviš neku veliku promjenu u svom životu, jer iskustvo nikada nije početak. Iskustvo je uvek posljedica. Dakle, samo se usudi i kreni.
Druga zabluda vezana za poštovanstvo je sledeća. Napravit ću fatalne greške u svojoj bašti, izgubit ću sezonu. Pogrešno. Ne možeš da napraviš fatalne greške u bašti. Recimo, ja sam sad pred vama kao zbir grešaka. Svaka greška je lekcija, svaka greška je iskustvo i tako se stiče iskustvo. Znate kako se najbolje zapravo stiče iskustvo? Tada kada uđete u klinč sa svim nevoljama, tada kada iskočite i onda kada mislite da ne možete, tada kada postajete jaki, tada stičete i iskustvo i samopouzdanje. Ovo mibunu ću sada da oberem, zato što ne može da ostane gola. I evo recimo, svi članovi tima danas jedu mibunu. Evo ga buket mibune, jer tako da je zaista fantastičan prizor, jer sve oko mene je pod snegom. I nemojte da mislite da je ona smrzla, ona je potpuno otporna na niske temperature. Ona se samo malo obesila zato što je bila pod snegom. Treća zabluda vezana za poštovanstvo jeste šta će svet o meni da kaže. Zapravo kada postavite jednu ovakvu baštu, kao da ste spustili svemirski brod u svoje dvorište, neće vas podržati ni ukućani, neće vas podržati ni komšije. Vi ćete tada da naiđete na kritiku u vlastitom okruženju. Ali šta da vam kažem, ne mora niko od njih ni da vas podrži. Vaša podrška je vaše unutrašnje osjećanje radosti i sreće. Vaš uspeh je upravo ovo. Ja sam uspela, ovo je veliki uspeh. Kao da sam se popela na planinski vrh. A to što nećete odustati, to je zapravo onaj osjećaj kao da ste stali na branik vlastitog života. Zapravo, znate kada će vas podržati? Onda kada oni shvate da ste vi uporni, dosledni i da duboko verujete u svoj cilj. Tada sam i ja dobila podršku. Mibunu sam obrala, sada ću da uberem rotkve i sada ćemo vidjeti šta će to naš tim da jede. Zapravo morate pažljivo da berete rotkve zato što može da se desi da je malo smrzlo. Ovdje i nije. Evo ga. Rotkva jedna. Druga. Treća. Ja inače rotkve koristim u čorbi sa 16 vrsta povrća. Ne mogu da zamislim čorbu bez rotkve. Hajde još. I ovdje imam jednu malu i nju ću da uberem. Nema smisla da ostane. I to je to. Ova je nešto mala, nju ću možda da ostavim za sebe. Evo ih, rotkve. Ja moram da vam kažem da sam ja ushićena zbog ovog jer sam ovu berbu i čekala. Naše povrće pod snegom nije samo obično povrće, u pitanju je lekovito povrće, zato što je prošlo hormezu. Sada ću ubrati mizunu, sveža salata, dakle potpuno otporno povrće, ništa se nije desilo, osim što je malo palo zbog težine snega. Kako je lep osjećaj. Evo ga. Imam tamo još mizune. Sada ću amsoj da uberem. Nećete verovati, ima još puževa. Pomislila bih da su dovoljno mudri da se sklone. Zapravo su tu. Amsoj ima divne listove. Amsoj je sveža salata, ali od njega možete da napravite i fantastičnu sarmu. Evo ga. Sada ću preći sa druge strane da vam naokrenem leđa, vidjet ćete gotovu berbu. Šta kažete na ovo? Pravi buket zeleniša. Ovdje imam mizunu, amsoj, blitvu i imam pak čoj. Jako mnogo zelene hrane za čitav naš tim, tako da ova hrana nije smrzla, a ova hrana je potpuno otporna na niske temperature. I mnogo je lepo, pogledajte, sneg oko mene, a ja berem svežu hranu iz vlastite bašte. Na ovu gredicu sam došla da bih ubrala još blitve, raštiku, prokelj. I da vam kažem šta da radite sa čičokom. Čičoka se nalazi sa moje desne strane, vi je trenutno ne vidite. Čičoka može da ostane u bašti pod snegom. Zapravo to je višegodišnja kultura. Ništa se neće desiti ako ostane pod snegom, ali ako je izvadite recimo u celosti, vi ćete izgubiti zato što ne može dugo da stoji. Ona će već za nedelju dana da se osuši i možete da je bacite.
Slobodno sve one štapove, odnosno stabla čičoke, možete da orežete nekih 10 cm od tla, malčirate čičoku senom, recimo sada kad prođe sneg to možete da odradite i onda po potrebi samo sklonite seno i izvadite onoliko čičoke koliko vam treba, a ja ću sada da završim berbu. Ubrala sam koliko mi treba, blitva, raštika i prokelj. Vidite kako sam ubrala prokelj, čitavo stablo. Od listova ću napraviti obrok, čorbu i od vrha koji je jako ukusan, može se napraviti salata, a ovako mi je lakše da ove male prokeljiće uberem zato što mi već smrzavaju prsti. Pune su korpe hrane, ali idem i dalje u berbu. Brokula, kupus, kelerabe. Mogle su još da rastu, ali imamo jednu divnu osobu u timu koja baš voli kelerabe. Karfioli, lisnati kelj za smuti. Celer i peršun da svi kupamo supe nedelju dana. I pogledajte, moja je berba završena, imam puno svežeg povrća, ovo je jako teško. Ne samo za mene, već i za celi tim. Jer kada ste mi pitali ko će to povrće pojesti, kao što vidite ima ko će, ima nas puno u timovima. Ostala sam vam dužna još da kažem šta ćete da radite sa kuhinskim otpadom. Kuhinski otpad kada je bašta pod snegom nemojte da bacate preko jer će to pasti biljkama na glavu. Samo stavite pored gredice ili kao što ja radim na nekim gredicama koje pripadaju zoni pinciranja ili kasno prolećnoj zoni ili ako još uvijek niste formirali celu baštu na neku gomilu pa ćete sa te gomile kada se sneg povuče da stavite oko vaših biljaka. To je sve za današnju epizodu. Ja sam smrzla, ali sam jako srećna zbog velike berbe. To je sveže povrće za sve nas nedelju dana. Ja ću vas podsjetiti da je projekat za primorsku klimu još uvijek u prodaji. Prodaja će trajati do 21. decembra. Nakon toga se povlači iz prodaje. Ako ste zainteresovani i želite još informacija, link do projekta se nalazi u komentaru ispod ove epizode. A ja sad idem da razvrstamo ovo povrće i pozdravljam vas do naredne epizode.